Sa nama su ovog radnog jutra Valentina Šljivić i Nida Nikolić, Tai Chi Chuan i Qi Gong. Prvo, Valentina je instruktor, a Nina je menadžer u vašoj divnoj, mogu da kažem tako, organizaciji. Tako je, može. Jeste, može da se kaže organizaciji. Dobro jutro i dobro mi došli. Nismo se dugo videle. Prvo, kako ste ovog radnog jutra? Kako se ustaje? Evo da objasnimo gledalcima i da kažemo gledalcima. Često me pitaju, pa kako Aleksandra tako rano? Pa evo. Nije neka velika razlika, odmah moram da kažem, između, da kažem, ustajanja kada počinjemo u 6 i kada počinjemo u 4:30, ali je vama lagano da ustajete? Da li generalno ustajete rano? Jeste, jeste, lagano iz prostog razloga što baveći se Tai Chi Chuanom i Qi Gongom, ja sam neke određene vežbe radila od 3 do 5, znači da bi se energija pokrenila u plućima i da bi pluća bolje radili, onda sam ustala od 3 do 5 i radila te određene vežbe, tako da meni nije nepoznato ustati rano jutro i mislim da je čak i korisno, jer kaže naš narod, ko rano rani, dve sreće grabi. Naravno, Nina, kako je kod tebe situacija? Da li ti si mlada devojka, mlada žena, da kažem tako, da li omladina ustaje rano? Pa evo, sam navikla da ustajem rano, isto radim vežbe Qigonga ujutru. Posle toga idem odmorna i, da kažem, puna energija na posao. Puna energija na posao. E, sad ćemo da pričamo malo u stvari šta je Qigong i kako sve to ide i koliko je zapravo jako bitno da ujutru nekako se akumuliramo sa tom pozitivnom i dobrom energijom. Ja znam kad vi dođete kod mene, generalno kad se vidimo, meni je posle toga mesec dana odlično. Tako da koliko ljudi utiču jedne na druge, pre svega, i koliko utičemo, da kažem, tim svojim nekim aktivnostima na sebe i na svoju energiju, i upravo ćemo da kažemo šta je Qigong, odakle nam dolazi i čemu služi pre svega. Naravno, pa Qigong su drevne vežbe koje su nastale u Kini i njihov cilj je bio i jeste i dan danas da na neki način naša energija uvek bude u punom potencijalu, odnosno da mi koji izvodimo Qigong vežbe budemo uvek zadovoljni i nasmijani i da ulazimo u dan puni energije. Qigong vežbe su vežbe koje obuhvataju pokret, produbljeno disanje i korišćenje svesne namere. Znači, negde je potrebno da mi dobro svoje telo u dobroj kondiciji održavamo, da ne dišemo ubrzano, nego produbljeno, stomakom, abdominalno i da misli koje negujemo u našem umu budu negde pozitivne, odnosno da smo rasterećeni od nekih negativnih misli, da smo rasterećeni, da ne proizvodimo mislima stres, nego da se osjećamo udobno, da ispraznimo um. Svi ti pokreti koje mi izvodimo su vrlo jednostavni, svi ljudi mogu da vežbaju. Možemo mi da pokažemo na kraju, eto, vezano za disanje, tu najviše ljudi prave grešku. Tako je. Kada je reč o disanju, to znamo, kada je pitanje sporta, znam da je to takođe u sportu bitno. I često ljudi nesvesno dišu jako ubrzano i time nekako, kao što ste rekli, Valentina, često kada neke misli nam tako nadođu i negativne i nekako opterećujuće, sami sebe uvodimo u paniku. Pa ćemo da pitamo Nidu, koliko ti je, Nina, potrebno bilo da naučiš ovu veštinu i da kažem neke te osnove kada govorimo o Qigongu i Tai Chi Chuanu i koliko ti je bitno vremena trebalo da se uvedeš u ta neka, da kažem, pozitivna stanja? Ja vežbam 3 godine, ali ja sam tek još na početku i početnik. Znači, 3 godine i to je početak. Da. I da kažem, vežbe su lagane, potrebna je redovnost i kontinuitet da bi se vežbe zapamtile i da bi, da kažem, ušli u neku rutinu, da bi vam te vežbe postale deo svakodnevne rutine i načina života na koji razmišljate, na koji se ponašate i jednostavno to je deo vašeg svakodnevnog života. Zašto su bitni mentalni stav i namera? Šta nam to zapravo donosi? Pa, Qigong, osim toga što su vežbe koje uključuju pokret, najbitnije je da koristimo, da kažem, svesnu nameru i da je usmerimo u ono što želimo. Tako da razvijamo dobra osjećanja, da imamo dobro mišljenje o sebi, da negujemo dobar unutrašnji osjećaj kroz vežbe i kroz mentalni stav koji imamo. E, kako sada mi, Valentina, možemo da podesimo um? Prvo da
um ispraznimo od nepotrebnog sadržaja. Znači, mi uglavnom razmišljamo šta je bilo juče i šta će biti sutra. Tako je. Ali bi trebalo da razmišljamo kako se osjećamo u ovom trenutku sada. Znači, da negujemo, da razvijemo taj osjećaj da budemo dobro. Da sve te misli koje nailaze, a nemoguće ih je zaustaviti, da ih praktično pročistimo, da ih se oslobađamo kroz izdah. Jedini način da mi zaustavimo tu neku našu mašinu u umu, odnosno tu brzinu umu, jeste kroz disanje. Znači, onog momenta može svako da proba. Evo sad dok sedi, da razmišlja samo o udahu i o izdahu. I na taj način um se prazni i fokusira na trenutak sada. I vežbanjem iz dana u dan bit će nam sve jednostavnije i lakše da odradimo te vežbe i da se naučimo da razmišljamo samo o trenutku sada. Kako da utičemo na svoj život i šta je u stvari negovanje života? Evo, Nina, ti ćeš da kažeš. Svejedno. Mi koristimo veštine Tai Chi Chuan i Qigong da negujemo svoj život, da razvijamo dobar unutrašnji osjećaj, da negujemo ono dobro u sebi, da primećujemo ono dobro u drugima i da u svemu pronalazimo nešto dobro. Jer sa takvim mentalnim stavom koračamo kroz život. Je li to teško da se nauči? Pa učimo i vežbamo svaki dan. Znači, 3 godine ti si na početku, ja bih mogla da kažem ovde da sam ja također na početku, nakon 2, ali šalimo se malo. Valentine, kako da promenimo svoju energiju i načinimo tu promenu? Evo, kako da krenemo? Verovatno mnogi gledalci sada gledaju, pa ljudi kada ustanu ujutru kažu, jao, Bože, zašto sam ustao? Ili, šta me čeka danas? Zašto moram da ustanem tako rano? Kako da promenimo tu stvari energiju od koje sve potiče i često ljudi kada pitaju nekoga, ja pa kako ti imaš energije ili kako ti možeš da ustaneš ujutro, ili mene to pitaju uglavnom ljudi. Pa promjene sve, mi smo ljudi navika, znači mi smo podešeni tako i naš um na taj način radi da ponavljajući ustaljene radnje delujemo iz te tačke. Znači, imamo neku naviku koju ponavljamo više puta i ponavljamo tu radnju i na taj način delujemo. Isto je tako i sa vežbanjem. Znači, krenemo, prvi put je najteže. Krenemo polako. Danas ću odraditi vežbu 5 minuta, sutra ću odraditi vežbu 10 minuta. I svaki dan uvedemo nešto drugačije da uradimo. Naprimjer, da ne razmišljamo više kad ustanemo ujutru na taj način da moramo da, jao, šta ja treba. Znači, ta reč jao već automatski menja našu sliku trenutno i osjećanja u kojima se mi nalazimo. Znači, menjajmo to. Super, ustajem sada, odradit ću ovo što je potrebno, idem dalje. Šta me to lepo čeka danas? A ne šta me to ružno čeka danas. Te reči koje koristimo su izuzetno važne u Qigongu. Misli koje koristimo su izuzetno važne. Jedino mi možemo da promenimo svoje stanje u kome se nalazimo. Iako mi mislimo da su nama uvek drugi krivi za to mesto gde smo mi sada. Međutim, nije. Sve je do nas. To je jedna filozofija života koja je jako, da kažem, može da se pripiše ne samo Qigongu i Tai Chi Chuanu, već i drugim disciplinama. Juče sam u razgovoru s jednim svojim prijateljem tako razmišljala, odnosno ja sam razmišljala pa smo razgovarali telefonom i pričali smo o tome koliko zapravo ljudi iz svog ličnog nezadovoljstva kritikuju druge ljude. I koliko je to, da kažem, jedna pogrešna stvar i koliko kada bi se usredsredili na sebe, na svoja stanja, na svoj život, život i nas i drugih bi bio sigurno mnogo lepši. Nina, kome je namenjen Qigong i Tai Chi Chuan? Da li postoji tu ograničenje, recimo, u godinama kada ljudi pitaju, pa recimo, kad može da se kreće, pa da li deca mogu da se usmeravaju na to i da li u stvari njima u tom najranijem periodu možemo da usadimo neke veštine i neki stil života koji će im pomoći sutra da prebrode evo ove teške situacije, kažem ove teške, ali zaista i nakon pandemije, sada i neka ratna stanja, zaista dosta je teško živjeti u ovom modernom vremenu. Da li možemo time malo da se borimo i sebe nekako da teramo na pozitivno viđenje života? Da, pa pre svega Qigong nema ograničenja što se tiče toga ko može da vežba. Svi su dobrodošli ako im to prija i kako energiju osete.
Znači, mogu da vežbaju i deca, recimo u Kini, deca vežbaju u školi istočničke veštine kao deo nastave, ali, da kažem, kod nas uglavnom ljudi postanu svesni da im je to potrebno, pa vežbaju kasnije. Tako da nema ograničenja, mogu da vežbaju svi, vežbe su lagane, uglavnom je potrebno par metara kvadratnih da biste odradili vežbe, mogu da se rade neke vežbe i sedeći, tako da, da kažem, korisne su za uopšte psihofizičko zdravlje. Da. Valentina, kako da razvijemo taj pozitivni osjećaj u sebi nakon odnosno prilikom vežbanja i koje su posledice vežbanja Qigonga? Pa razvijemo na taj način što jednostavno potrebno je neko to da vam pokaže na koji ćete način da radite. Vi ste uvek dobro došli kod nas, u naše grupe gde mi vežbamo. U Beogradu smo trenutno sada, postoji grupa i online koja vežba, možete da se priključite. Tako da, potrebni su ljudi da vam objasne, odnosno ljudi kao što sam ja, koji su stručni u svojoj oblasti, na koji ćete način to da radite. I da dobijete te vežbe, izvršavate to, radite svakoga dana. Ako ne možete svakoga dana, već kako se dogovorimo i kakav raspored dobijete. Koliko je prilike nedeljno potrebno za... Pa tri puta nedeljno je minimum neki po sat vremena da biste vi naučili šta treba da radite. I onda posle to negujete u sebi. Bukvalno setujete svoj um da biste bili... Kao stil života, možemo da kažem. Pa recimo, da, kao stil života, ali neverovatno je koliko to način razmišljanja krene da, odnosno i misli koje mi negujemo, krene da utiče na svakodnevni naš život. Znači, tih sat vremena ili tri puta nedeljno po sat vremena može mnogo da vam promeni stil života kojim živite, način razmišljanja i samim tim i situacije životne se, onda u koje vi dolazite, one se menjaju i bude vam dobro. I to jeste cilj, to je Nina već rekla, cilj je da nam bude dobro. Drugo pitanje ste me pitali... Htjela sam da pitam, da li to na kraju postaje ljudski stil života? Tako je. I evo kada govorimo o benefitima, svi dobro znamo da još je otac tada rekao da kakve su ti misle, takav ti je život. I da li vežbanjem Qigonga i Tai Chi Chuana čovjek može ne svoju energiju da poboljša odnose sa ljudima, već i da prizove neke pozitivne situacije, rešavanje nekih problema, da poboljša svoje zdravstveno stanje? Jeste, stvar je sa tim da smo mi svi proizvod svojih misli. I ako slušamo i starca Tade, odnosno svi koji ste čitali, ja preporučujem naravno da se i takve duhovne stvari čitaju, jer Qigong vas može dovesti, odnosno šta je cilj, da vi tim radom se duhovno uzdignete, da budete bolji čovjek. Da, jeste, da, teško je, da pandemija je, rat, sutra ne znamo šta će biti. Nekako, čini mi se, taman, evo baš juče pričam s jednom komšinicom, ja volim tako da imam konekciju sa ljudima i o poslu i o tome. Kaže ona meni, eto Aleksandra, taman smo mislili, gledamo emisije, pa smo slušali o koroni, o pandemiji, o respiratorima, o COVID bolnicama. Uprostite, taman sam mislila da će malo to da prođe. Kada evo rat između Ukrajine i Rusije, da. Kako reagovati na to sve? Mi ne možemo ništa da promenimo, sve možemo da promenimo naše razmišljanje i stanje kako ćemo da se osjećamo. Naravno, saosećamo se sa drugim ljudima, saosećamo se sa njihovim situacijama. Ali ako mi menjamo taj osjećaj, da budemo dobro, i oni će osjetiti kao i što ste vi rekli da osjetite, kad mi dođemo, ja se osjećam super. Ja se osjećam ne samo u tom trenutku kad vi dođete. Zato što negujemo to dobro u sebi, negujemo da emitujemo takvu energiju i ljudi koji su sa nama, odnosno oko nas, i njima je dobro. I malo po malo svet se menja. Ali kako da, recimo, nisu svi ljudi isti, prosto nekada kad sretnete neke ljude, ja sam imala priliku, ja sam to i pričala i s mojim kolegama i generalno ljudima koje volim, imala sam priliku da sretnem neke ljude bukvalno da mi se jedna strana tela oduzme. Tako da se naježim sva od te negativne energije i to, hvala Bogu dragom, uglavnom takvi ljudi nisu u mom okruženju. A i trudim se da nisu i nekako najbolje je onako da kažemo da se isključimo od tih ljudi, ili tako? Pa najbolje je da se isključimo, međutim ne možemo mi da njih menjamo. Niti je ispravno bilo koga menjati. Možemo da menjamo sebe i da budemo primjer drugim ljudima. A svako će za sebe da izabere šta voli, šta želi, na koji način će da se ponaša.
Da, i zato je najbolje da se distanciramo od takvih ljudi, jer nekako to je i najbitnije. Hoćemo da pokažemo dobro, znači evo da kažemo šta se sve postiže qigong vežbama. To ćemo da kažemo i ja bih voljela da pokažemo nešto gledalo. Ja bih voljela. Makar u sljedećem položaju. Ja bih voljela. I mi smo pričali, ja znam, da veliki šampioni Srbije i sveta primenjuju qigong i tai chi chuan. Naravno, tu je Novak Đoković. Kada smo govorili, on ima onaj dodir sa prirodom kada koristi vežbu zagrli drvo. To nije baš zapravo zagrli drvo kao što sada bi, ali je to taj položaj tela i mi smo razgovarali o tome. Evo da kažemo o benefitima i da pokažemo neku vežbu. Evo recimo što se tiče disanja, naravno poštovani gledalci, udaljite sve negativne ljude i negativne situacije iz svog života na način na koji vi to, ne znam, ajde da kažem, na miran način, bez naravno agresije. A evo da kažemo oko benefita i da malo pokažemo te vežbe disanja. Može. Nina? Nina, benefiti. Benefiti su da qigong vežbe popušavaju opšti tok energije u telu, bolji tok energije, da se relaksira um i telo, da pomaže u otklanjanju stresa, istežu se tetive, mišići jačaju, da kažem, utiče na endokrini sistem bolje, da bolje radi na uopšte sve organe i meridijane u telu. Da bude i hormonski status, verovatno, kod žena. Tako je, da. Znači, poboljšava protok energije u telu. I celokupno stanje organizma. Evo, koja će to da bude, Valentina, vežba sada? Pa ja bih pokazala jednu vežbu koja se zove ujednačenost. Iz prostog razloga što nema potrebe da ljudi dolaze kod mene u klub da bi vežbali, nego mogu sami kod kuće da rade. Nina će im pokazati. Na internetu mogu da nađu. Evo, mora da ustane. Vežbi, jeste, Nina će da ustane. Znači, može da se radi sedeći, ali mi radimo stojeći. Dobro. I o čemu se radi? Ja neću da ustanem, jer ne mogu da stanem. U redu, o čemu se radi? Radi se o tome da ovom vežbom mi stimulišemo rad meridijana srca, da otvaramo srce i da otklanjamo na taj način stres. Znači, energija dolazi do perifernih nerava na prstima i vraća se nazad u unutrašnje organe. Bitno da budemo lagani, što kažu kukovima i u tijelu. Znači, rameni pojas da se opusti, tako i na pet da se čučne. Poenta je da telo bude pravo, laktovi moraju da budu pravi i da budu ruke opuštene, ali da ne opuštate prste, nego da ispružate prste napred zbog tih perifernih nerava i na pet se spuštate. Mi brojimo na kineskom, ali vi možete naravno i na srpskom. Do kako pet. Se broji na kineskom? I, r, san, s, vu. Na pet. Svaka čast, Valentina. Svaka čast. Ja moram, ja uvek kažem, ja moram, Valentina, da dođem, ali, kaže sebi, doći ću i onda ne dođem, ali čini mi se da ja od ovih vežbi malo nešto i primenjujem kada vežbam ja lično, tako da makar što se tiče te opuštenosti, ali sigurno da, ne znam, taj tai chi chuan i qigong, ali u bliskoj budućnosti nateraću sebe da dođem, ne nateraću, nego želim da mi to naravno postane stil života. Vama hvala puno što ste mi ulepšili ovo rano jutro i što ste naravno došli ovako rano da pričamo ovako značajnim temama. Vidimo se.